sad smo baš svoj na svom. Imam suprugu, zove se Anđela i dvoje dece, Dunju i Nedu. Dunja ima 4 godine, Neda ima 2. Živjeli smo kao podstanari. Slali smo zahtevi u opštini i svuda već pa skoro 10 godina niko nije čuo za naš problem. Videli smo na društvenim mrežama da puno pomažu i tako smo se i mi javili. Oni su proveravali da vidimo gde živimo, koji su nam uslovi i tako su odlučili da nama pomogu. Nisam verovala sve dok nije došao taj dan, dok nisu počeli sve do tad. Tad sam bila, ne znam, presrećna jer će Dunja i Neda da imaju njihovu kuću, će da imaju svoju sobu, sve svoje. Zidalo se brzo. Za oko mesec dana bila je zazidana kuća. Posle su tekli radovi oko kuće. Vi ste stvarno jedna organizacija koja stvarno pomaže i neizmjerno smo vam zahvalni i bit ćemo vam uvek zahvalni. Samim vašim dolaskom ovde na Kosmet nam uliva nadu da i pokazuje da neko nas nije zaboravio, nego da stalno nas obilaze, daju nam i podršku. Kada čovjek ima podstrek i moralnu podršku i na neki način brigu od strane drugih, to je veoma, da kažemo onako, olakšavajuća okolnost i svima nama vetar u leđu. Naravno, najviše se u Gospoda Boga uzdamo, a i da kažemo u podršku drugih ljudi ovde na Kosmetu. Želim sve najbolje i hvala organizaciji Svi za Kosmet, znajući da je meni pomagala za hramove i pomaže hramovima koji su izgradnji i благодарим ovom prilikom svima vama jer je pomogli jednu crkvu i u sam hram Svetog Georgije u Zvečanu i crkvu Svetog apostola Luke u Grabovcu. Evo sad se u ime moje malenkosti i mog naroda tamo koji predstavljam, zahvaljujem za njihovu ljubav koji su dali i neku žrtvu za ove hramove. Nek vas Gospod blagoslovi u krepi i podari dalje da radite kao do sad. Amin Bože. Mi ovde svi se trudimo da na neki način zadržimo i sebe na ovim prostorima, a i da zadržimo i druge koji žele da ostanu ovdje i da nastave svoj život sa svojim porodicama, kako bi eto i ostavili narednim pokoljenjima mnogo štošta. Da nije organizacija kao što je Svi za Kosmet, ne bi bilo ni ljudi ovde toliko, jer opštine toliko i ne pomažu. Samo daju lažnu nadu i ništa drugo. Zaista je velika požrtvovanost vaša, gde zaista ne štedite sebe u bilo kom pogledu. Normalno da nastave da pomaže, jer tako jedino može da opstanemo ovde na ovim prostorima. Sve to što je naša istorija, kroz što smo sve prošli, koliko smo se očuvali, šta smo sve pretrpjeli, izdržali, oduprli se svim iskušenjima, zapisano je u ovom delu, pa neka ovo delo samo bude putokaz za vaša buduća dela koja budete ostvarivali na prostorima Kosova i Metohije. Neka vam Kosovo ostane zadužbina u srcu, ne samo vama, nego i svim budućim pokoljenjima. Izvolite. Zahvaljujem se organizaciji Svi za Kosmet i svim dobrim ljudima koji su u organizaciji, koji pomažu organizaciju. I ovo je za nas već jedno veliko hvala. Ljudima kao što smo bili mi, koji nismo imali svoju kuću, svoj dom, to mnogo znači i treba da se nastavi da se pomaže i da bude još više humanih ljudi.
dobro činite da vam se dobro i vrati. I da tako pokažemo ljubav najpre prema Gospodu Bogu i našim bližnjima, jer ako činimo onim malim, činimo i Gospodu Bogu.